Kim Jong-un ispalio moćne rakete, panika u Japanu i Seulu, šalju eksperte, niko ne zna gde su pale. Severna Koreja nastavlja da snaži svoju vojnu industriju uprkos sankcijama. Severna Koreja ispalila je jutros najmanje jednu balističku raketu sa svoje istočne obale, što je omelo novog premijera Japana u predizbornoj kampanji i zasenilo otvaranje velikog sajma naoružanja u Seulu. Lansiranje severnokorejske balističke rakete sa podmornice, SLBM, o koje su potvrdili zvaničnici Južne Koreje i Japana, usledilo je nakon što su se delegacije SAD i Južne Koreje sastale u Vašingtonu, kako bi razmatrali zastoj u nuklearnim pregovorima sa Pjongjangom, prenosi Reuters. U izveštajima se najavljuje i današnji sastanak šefova obaveštajnih službi SAD, Južne Koreje i Japana u Seulu. Jutrošnje lansiranje severnokorejske SLBM bilo je najnovije testiranje naoružanja te zemlje koja vojno napreduje uprkos međunarodnim sankcijama uvedenim zbog programa razvoja nuklearnog naoružanja i raketnih sistema. Jedna balistička raketa lansirana je jutros oko 10:17 po lokalnom vremenu iz okoline Sinpa, mesta gde su ukotljene severnokorejske podmornice i stacionirana oprema za probno ispaljivanje balističkih projektila, saopšteno je iz Združenog generalštaba južnokorejske vojske. Japanski premijer Fumio Kishida rekao je da su detektovana testiranja dve balističke rakete i da je za žaljenje što je Severna Koreja poslednjih nedelja izvela više raketnih testova. Japanski eksperti trenutno analiziraju gde je tačno pala severnokorejska raketa, izjavio je na konferenciji za novinare zamenik glavnog sekretara kabineta japanskog premijera Yoshihiko Isozaki i dodao da je premijer Fumio Kishida planirao povratak u Tokio sa zvaničnog puta u Fukushimu.